Pre nego što počnemo, kratka poruka sponzora. Level Key, sponzor današnjeg videa, organizuje akciju u kojoj možete ostvariti uštedu od čak 28% ako naravno ukucate moj specijalni kod VM28 prilikom kupovine. Ovaj kod će vam omogućiti da Windows 10 u OEM verziji kupite za samo $11, Office 2016 za samo $23 i Office 2019 za samo $47. Pripazite, Windows 10 je OEM, a Office licence su retail, tako da znate da će instalacija Windowsa biti vezana za hardware. Pozdrav svima, Vladimir ponovo sa vama ovako licem u lice. Današnji povod je vrlo jasan, 20.000 pretplatnika na kanalu. Ja sam vam od srca zahvalan za tako nešto i trudit ću se da ovaj video bude što kraći zato što je u studiju trenutno nenormalna vrućina. Morao sam da poisključujem ove ventilatore tako da se trenutno topim. Ako možda možete da primetite. Za sve vas koji ste pratili kanal do sad, verovatno znate da sam vam obećao onaj jedan giveaway. Reč je o Ryzenu, Ryzen 2200G koji je ovde pored mene, dakle sa VGA grafikom. Nažalost, kad sam ga dobio, bilo je nekih 18.000 pretplatnika na kanalu i očekivali smo da će brzo doći do ovih 20. Međutim, eto šta se umeđu vremenu desilo, izašla je potpuno nova generacija, tako da je ovo sad malo zastareo procesor, ali ono, šta da radimo. Tačnije APU, izvinjavam se, neko me ispravljao u komentarima oko toga. Inače, ono što je bitno za ovaj giveaway je da je otvoren za kompletan XU region. Proverio sam, pošta je omogućila da se šalju paketi vrlo jeftino u sve države XU regiona, tako da nemate brige. Možete da učestvujete ako ste iz Bosne, Hrvatske. Za Sloveniju nisam baš 100% siguran, Crne Gore, Makedonije, vidjet ćemo još. Uglavnom, mislim da su te sve države podržane, tako da slobodno učestvujte, pa ćemo nekako da rešavamo kad vas izvučem, jel, vidjet ćemo odakle ste. Tako da, jedna stvar, dakle, osim što sam obećao to da će biti jedan giveaway, malo sam vas i slagao, realno, zato što sam organizovao dva giveawaya. Ako skoknete na Instagram, a vidjet ćete upravo sličicu, stavio sam je preko moje glave, tamo možete učestvovati u drugom giveawayu koji je rezervisan samo za Instagram i reč je o Patriot SSD-ovima koje poklanjam dvojici srećnih dobitnika. Dakle, procesor ili APU ide za jednog dobitnika, a ovi Patriot SSD-ovi, njih sam posebno odabrao ne zato što mi je Patriot partner na kanalu, mislim ne samo zbog toga, već i zbog toga što je reč o zaista kvalitetnim SSD-ovima koji imaju interno keširanje podataka, tako da ćete, ja mislim, uživati sa njima kada ih ugradite u vaš sistem. Inače, iza mene, kao što vidite, u toku je snimanje jednog kućišta, mislim da će recenzija konačno izaći za njega, a i onaj MSI je isto u pripremi, tako da ne brinite, imao sam jako puno posla oko svega toga. I bukvalno radim po ceo dan što se tiče snimanja i editovanja, tako da ne zamerite, stvarno ne znam ni kako sam ovo do sad postigao, dosta je recenzija izašla u zadnje vreme, pogotovo ona za onaj horror računar, koja je jako dobro prošla i hvala vam zbog toga, vidim da ste me poslušali, podelili ste to na dosta mesta, video je postao onako viralan što bi se moglo reći. Šta da vam kažem, ja ću se potruditi da napravim jedan kompletan build, dakle od nule, to će biti moj novi računar koji će biti ugrađen najverovatnije u ovo kućište iza mene. I uradit ćemo ga onako kao vodič, dakle za sve vas koji želite da sklopite računar, ali na ispravan način. I na kraju, jedino što preostaje je da vam se zahvalim još jednom do neba na tih 20.000 vas koji me pratite. Ja nisam očekivao da će uopšte doći do ovog broja ikada, nisam ni razmišljao o tim ciframa, ne razmišljam o nekim većim ciframa, jednostavno radim i puštam da me sve to iznenadi. Tako da nemojte da brinete, ako vama to deluje kao da je mala cifra, meni je to sasvim okej. I sama brzina kojom kanal napreduje je isto sasvim fina, sasvim okej, da je brže ne bi valjalo. Što se mene tiče, zato hvala vam još jednom i vidimo se kad bude 50.000. Neću se pojavljivati do tada. Pozdrav!